U današnjoj epizodi Pojačalo podcasta gost mi je moj kolega Đorđe Petrović. On je autor serijala Ja preduzetnik i nedavno je izdao knjigu koja se zove Savremena porodična kompanija, koja se bavi jako važnom temom koju smo se često doticali, ali nikad nismo temeljno obradili u našem podcastu, a to je profesionalizacija i priprema kompanije za tranziciju i nasleđivanje. Tema koja je veoma važna i veoma bolna za sve zemlje i sva tržišta na kojima je preduzetništvo ovako mlado kao kod nas. Đorđe je i izuzetno zanimljiv sagovornik i njegova lična priča je veoma inspirativna, kako je od fudbalera došao do konsultanta kroz jednu duboko intimnu priču o prijateljstvu i mentorstvu koje ga je dovelo do toga da danas radi kao konsultant sa nekim od vodećih kompanija, kako ovde, tako i u Holandiji. Verujem da će vam biti interesantno. Moja preporuka je i da poslušate epizodu, a da ako vam se učini da je knjiga baš ono što vam treba, poručite knjigu jer zaista je sjajna. Realizaciju ove epizode podržala je kompanija Epson, koja je vodeći proizvođač projektora i štampača za sve namene, od kućne i kancelarijske upotrebe do profesionalnih uređaja koji se koriste od maloprodaje do industrijske proizvodnje. Već 20 godina u nizu proizvode najbolje projektore na svetu, a prvi štampač napravili su pre više od 50 godina. I dan danas svaki godin ulože preko pola milijarde dolara u istraživanje i razvoj novih proizvoda sa fokusom na održivo poslovanje i očuvanje životne sredine. Upravo zahvaljujući tome, njihovi inkjet uređaji najnovije generacije prave 94% manje zagađenja od konkurencije uz maksimalan kvalitet otiska. I vaš mobilni telefon koji sada nosite i na kome nas možda slušate i gledate, najverovatnije je napravio robot koji je stigao iz Epsonove fabrike. Roboti su super. Japanski roboti pogotovo. Za slučaj da želite da nas podržite vi individualno, možete da posjetite link u opisu podcasta na platformi Buy Me a Coffee i tu možete kupiti mesečnu pretplatu ili jednokratno donirati neki iznos koji želite. Hvala vam unapred na tom. Đorđe, dobrodošao. Zašto si ti danas ovde moj gost? Osim činjenice da si ti autor serijala koji je sličan, iako se malo više oslanja na veće firme, što mislim da je takođe jako dragoceno, ti si odnedavno i autor knjige na temu koja je vrlo značajna i koja se često dotičemo u razgovorima ovde, a to je nasljeđivanje kompanija, pravljenje porodičnog biznisa koji prevazilazi jednu generaciju koja ga je pokrenula i sve što uz to ide. Tvoja knjiga Savremena porodična kompanija, kako da izgradite uspešan poslovni sistem za pokoljenja koja dolaze. Imao sam tu sreću da među prvima vidim knjigu, da je dobijem, da je pročitam i to je, da kažemo, direktan povod uz sve ono što radiš kroz serijal, gde na sličan način, sličnoj publici pokušavaš da približiš neke značajne stvari i da kažemo nas možda desetak u Srbiji zajedno združeno pokušavamo da ovu našu preduzetničku scenu pomerimo nekoliko koraka napred. Ali uvek nekako kad neko napiše knjigu to je značajan korak ispred i ja sam jako srećan i ponosan što poslednjih nekoliko godina mogu da kažem da dosta mojih prijatelja je napisalo knjige i one su uglavnom jako dobre i ova knjiga je jako dobra, svaka čast na tome. A šta je bila tvoja motivacija da je napraviš? Pa evo ovako, prvo da ti se zahvalim na dobrodošlici, hvala ti na pozivu da se vidimo i da pričamo o temi koja se onako negde ovde još uvek ne razume dobro, za koju mislim da je jako značajna za period koji dolazi, da pohvalim i tebe i tvoj tim za sve ovo što radite. Mislim da, eto, rekao si da se trudimo negde da dignemo preduzetništvo na jedan viši nivo i mislim da je to jako značajno, obzirom da su ovo neki počeci preduzetništva ovde kod nas. Zašto sam smatrao da je vreme za ovu knjigu negde iz lične prakse, odnosno ono što većina ljudi verovatno i ne zna, negde onako često dobijem ponekad primetbe gde ste našli ovakvog novinara,
Za one koji dalje misle da sam ja novinar, nisam. Ja sam isto preduzetnik, imam svoju firmu u Holandiji ovde, bavimo se management consultingom i nekih dve godine možda smo prisutni ovde u Srbiji. Radeći sa našim firmama, video sam da je dosta uobičajeno najpre izazov profesionalizacije. Knjiga se bavi i njom kao takvom, ona je negde podeljena na dva dela koja su nazvana onako razumevanje sadašnjosti i razumevanje budućnosti. Taj deo razumevanja sadašnjosti se negde bavi upravo temom profesionalizacije. I drugi deo koji je nazvan razumevanje budućnosti treba da dočara nešto što je nekima sad već sadašnjost, a to je tranzicija sa prve na drugu generaciju, ali ipak će većini preduzetnika biti nešto što ih tek očekuje. I smatrao sam da je jako važno da osvestimo te neke stvari za koje sam ovde, kažem, radeći sa našim firmama, video da su i dalje nepoznanica, da pogotovo tema tranzicije ni blizu nije osvešćena koliko je kompleksna. Preduzetnici neki koji su već pročitali knjigu i koji su svoje kompanije zaista izdigli na zavidne nivoe ovde u Srbiji, su mi rekli, mogu i da citiram, kosa mi se naježila na glavi kad sam krenuo da čitam deo vezan za tranziciju, obzirom da nisu ni razmišljali oko toga. I iz tog razloga mi je negde i drago da posle evo nekih meseci nešto dana od kad je knjiga izašla, utisci ljudi koji već imaju svoje firme su zaista iznad mojih očekivanja i to mi je negde jako drago da čujem da od ljudi iz prakse, da im knjiga ima veliki značaj i pogotovo onda mislim da nekome ko je možda na nekim nižim nivoima ili ko tek razmišlja da uđe u preduzetničke vode, zaista smatram da bi trebalo da bude od velike pomoći. Jedna stvar sa knjigama je da je to obično dobro sistematizovano znanje. Svo to znanje je dostupno. Mnogo primera iz knjige su primeri i citati iz intervjua koji su dostupni besplatno i svako može da ih pogleda. Mm-hmm. Ali moraš mnogo toga da pogledaš da bi izvukao i složio sebi u glavi to na neki način. Sad, ja sam taj što voli to tako i što ima svoju neku komplikovanu policu sa mnogo nekih nejednakih pregrada i svega toga, i fioka i koje čega, ali niti svi to vole tako, niti imaju vremena i mislim da je postojanje knjige koja je to sistematizovano prezentovala uz apsolutno te realne primere iz života i realne iskustva ljudi, da je to jako značajno da postoji ta neka vrsta identifikacije, jer ti kada vidiš da postoji neko ko je to već uradio, a neko ko ti je suštinski ili konkurencija ne idol, ali uzor u poslu kome težiš, onda kreneš da razmišljaš o tome da možda i ti kreneš u tom smeru. A mnogo je slučajeva, i to smo, da kažemo, i identifikovali u poslednjih 10 godina kao značajan problem, da firme nisu firme, firme su životna dela pojedinaca koji su ih napravili i onog trenutka kada ti pojedinci iz bioloških ili bilo kojih drugih razloga više to ne mogu da rade, to se uruši u jako kratkom roku jer nije postavljeno kao sistem, nego je postavljeno kao servis tog jednog pojedinca. To je problem iz mnogo razloga. Jedan od tih razloga o kome smo isto u par navrata ovde u Pojačalu pričali je nema naredne generacije, nema dece, nema ko to. Želiš da prodaš biznis, želiš da izađeš iz toga, da kreneš da putuješ po svetu, šta god, prodaš biznis. Ne možeš da prodaš biznis koji nije postavljen kao biznis. Ne možeš da prodaš biznis koji nije postavljen kao sistem koji je profesionalan, jer u suprotnom osoba ne kupuje biznis, osoba kupuje školjku Ferrarija bez motora. Tako je. A iako je lepa, da, i dalje je samo školjka. To je ono što većina preduzetnika kod nas još uvek nije osvestila. I ja se stvarno trudim, negde u knjizi sam pokušao i da to objasnim i da oni razumeju da firma koja se vodi na taj način ne znači nužno da je ona loše vođena, ali dugoročno gledano to je neodrživo. Vi imate, recimo, u Holandiji postoji zakon koji kad dođete na određeni nivo prometa vas primorava da imate korporativno upravljanje.
iz kog razloga? Zato što je to tržište koje postoji već ono stotinama godina, znači ja kroz knjigu i navodim neke holandske kompanije, ne znam, Bavarije koja je osnovana 1680. I oni su videli da na svojim greškama, jel tako, naučili da to ne funkcioniše tako. I onda državi uopšte nije u interesu ako ste vi došli na određeni nivo prometa, zapošljavate određeni broj ljudi, njoj nije u interesu da vi nestanete, a isto tako znaju da ako to počiva samo na jednom čoveku, to će pre ili kasnije da se raspadne. Bilo iz razloga prirodnih da će taj neko da pre ili kasnije nestane, bilo zbog zdravstvenih razloga, bilo zbog nesposobnosti možda te osobe u jednom trenutku da znanja i kompetencije koje su potrebna kad firma već naraste na jedan određeni nivo prevaziđu tog čoveka i vi ste tamo jednostavno primorani to da radite. Jer nestanak jedne firme nije problem samo te porodice, recimo, to je problem šireg društva. I ja često to navodim kao primer, pošto živim u Mionici koja je relativno malo mesto. U Mionici ako nestane firma koja ima 50 ljudi, to je ogroman problem za samo mesto, za samu opštinu. Dakle, 50 ljudi vam je ostalo bez prihoda, 50 porodica je ostalo bez prihoda, dobavljači, kupci te firme takođe, država koja je ostala bez poreza, bez doprinosa, bez svačega nečega što je ta firma kreirala, i plus imate 50 ljudi koji će doći na biro, dakle svima nama na teret, i tek onda možete da vidite, da sagledate malo širu perspektivu. Ta druga generacija, ako gledamo sad samu porodicu, ako je neka kompanija funkcionisala 20 ili 30 godina uspešno, finansijski gledano, ako ta druga generacija nije baš onako dibidus, će da žive sasvim okej. Ali mnogo je dublji problem od svega toga i plašim se da većina naših preduzetnika još uvek to nije spoznala, i upravo ovo što si ti rekao, ti nikoga ne zanima da kupi firmu gde to sve počiva na jednom čoveku. Baš to si lepo rekao, dakle kupuješ školjku koja nema motor, jer svi ti preduzetnički, ajde da kažemo, firme koje imaju taj preduzetnički menadžment su građene da se zasnivaju na jednoj osobi, jer on ili ona su upravo to gradili na taj način, i onog trenutka kad se oni maknu odatle, to ništa ne funkcioniše. Ja često kad razgovaram sa firmama koje su negde u toj fazi, kad pitam osnivače kako im izgleda odmor, da li su konstantno na telefonu, da li se vraćaju 3-4 dana ranije nego što je planirano, da li onda imaju problem sa suprugom ili suprugama, otkud znaš? Pa zato što je to kod svih ista stvar, jer jednostavno te kompanije su građene tako da se zasnivaju na toj jednoj osobi. I jako je veliki izazov, to je sasvim negde normalno, to je borba sa nama samima, sa našim egom, da ti sad te neke stvari prepuštaš drugim ljudima, ali ono što je važno osvestiti, što se nadam negde da će većina naših preduzetnika vremenom, i nadam se da će to biti što pre, shvatati što kroz ovako neke stvari koje ja i ti radimo, da mogu da čuju iskustva drugih, što možda kroz ovu knjigu uvideti da dugoročno je to jedino održivo i da to jeste u jednom trenutku korak nazad, ali neophodan da bi se napravili sledeći koraci. Ja uvek kažem, koliko god bili genijalni, dobro organizovani, efikasni, efektivni, pametni, inteligentni, superiorni u svakom smislu, vi ste i dalje konačni resurs. I ima 24 sata u danu, koliko god da forsirate, u nekom trenutku morate da spavate, znači nema ih više 24, a ako ima posla za 24 sata, to na tri osobe podeliš na po 8 sati i to se sve desi. Možda ne na 100% kvaliteta, ali može da se desi mnogo više. A možda i na 110% kvaliteta, jer u nekim situacijama prosto neki ljudi nešto bolje znaju. Jeste to veliki izazov, jeste to nešto sa čime se stalno susrećemo, i videli smo, nažalost, mnogo primjera dobrih, solidnih biznisa koji su se raspali jer nisu bili spremni za to, a život preduzetnika
je možda zanimljiv, ali je i ekstremno stresan, mm-hmm. što ostavlja svoje posljedice na zdravlje. I onda su se prosto dešavale te tužne situacije u kojima firme koje imaju nekoliko stotina zaposlenih i sve postavljeno na jednom jako dobrom nivou, jednostavno pre ili kasnije se ugasi jer ne postoji više niko ko vuče, a taj nivo na kome se nalazi vremenom tržište pregazi. Tako da s te strane mislim da je, još jednom kažem, knjiga sjajan materijal, vrlo, vrlo dobre strukture i mislim da je ta vremenska podela na trenutno i buduće vrlo dobra, iako možda nije primenjiva na svaki pojedinačni slučaj, nema veze, to jeste, ta odluka je odluka za budućnost i nekom je možda već krenuo da korača tom budućnošću, ali i tu i dalje ima mnogo stvari na kojima treba da se radi. Tako da, sve preporuke i za knjigu, i za serijal. Mnoge stvari, mi smo imali uglavnom različite goste za sad, iako i kod mene i kod tebe ima dosta epizoda, bilo i onih koji su bili i kod mene i kod tebe, ali ne mnogo. Ja toplo preporučujem svakome da posluša te priče koje su bile kod tebe, posebno kada su u pitanju uspešne firme koje su prošle tranziciju i one koje nisu, ali su došle na jedan dosta veći nivo od onoga kakve su obično naše priče. Sa mojima mnogo više ljudi može da se asocira, od tvojih možda mnogo više ljudi može da nauči neke stvari, a taj miks zajedno mislim da je jako dobar. Da. Izvini što te prekidam, mislim da je preporuka stvarno za sve, bez ikakve tu ono, ja mislim da smo ja, ti, ljudi koji ovo rade najmanje važni tu, te priče su od neprocenjive vrednosti i mislim da smo negde to što si rekao, neki ljudi se jesu preklapali, bili nam gosti u emisijama, ali da obrađujemo onako na jedan malo različiti način, da svaka priča, bilo da je gost u pojačalu, bilo da je gost u serijalu Ja preduzetnik, ima toliko mudrosti u sebi koje su sticane uglavnom na teži način. Meni je jedan od razloga to što si rekao da je kod mene bilo onako, da kažemo, vlasnika većih kompanija, zato mi je bilo važno da ih vraćam skroz na početak. Jer ti sad ako razgovaraš sa nekim ko ima firmu, ne znam, koja ima 1000 ili 2000 zaposlenih, tebi to deluje, bre, nemoguće. Znači, ne znam, evo sad gore kad smo bili na Vivaldiju, Goran Kovačević iz Gomeksa, 2300 zaposlenih, 160 miliona eura i ti sad slušaš to, tebi to, bre, ko bre to da napravi? Tako je. E onda vratiš Gorana na početak pa čuješ da je došao u Zrenjanin kao izbeglica, gde bukvalno nije znao nikoga u Zrenjaninu, nego mu je neko rekao da je Zrenjanin ono kao lep grad i on je došao tu i bukvalno nije imao ništa. Ali mu je trebalo ne 6 meseci, godinu, 2 ili 3 ili 5 da dođe tu, nego je trebalo 2 decenije rada, ogromnog znanja i svega. Iz tog negde razloga i smatrao sam važnim da se vraćamo upravo iz tog razloga, jer je i sam znaš negde kad se pogledaju svi ti razgovori, postoje neke stvari koje su identične, da to tako kažemo, i koje su negde postulati, ali i svaka priča negde specifična na svoj način i neko će da se poistoveti sa tobom, neko će da se poistoveti sa mnom, neko sa nekim trećim, petim, ali ta znanja upravo koja su sticana na najteži mogući način iz nekih razloga koja opet spominjem kroz knjigu, mi smo 50 godina imali uređenje koje nije dozvoljavalo da se bavimo preduzetništvom na načina koji bi trebalo njim da se bavi. I to baš jedan od mojih gosti u serijalu i kaže, on je 77. u Čačku pokrenuo firmu i imao si pravo da imaš 5 zaposlenih i 45 kvadrata. I to je to. Van toga ne možeš. I onda smo izgubili taj kontinuitet negde. I onda je ova generacija koja nama prolazi kroz intervjue, sticalo sve to jako mukotrpno, jako teško, veliki broj njih i bez interneta tada,
I iz tog razloga mislim da su stvarno to jedna onako riznica koju treba sačuvati i iz tog razloga smatram negde da ja i ti nismo tu ono važni, važne su te priče i sve to što bi trebalo novim generacijama preduzetnika da omogući da dosta brže i uspešnije rade neke stvari nego što smo ih mi radili u prošlosti. To sigurno, samo što ja mislim da smo mi prilično važni, zato što ti ljudi se sa nama osjećaju komotno da pričaju autentično i iskreno svoje priče. Jer ovo je ipak Srbija. Ovde jako malo ljudi priča iskreno o svojim lošim momentima i o svojim teškim trenucima, jer mi smo nekako učeni da je to sramota. A ako ne podelimo to sa nekim, ako pričamo samo lepe priče, šta će da uradi onaj ko dođe do problema, a svi dođu pre ili kasnije. Tako je. Ima i tog dela, slažem se tu sa tobom, mislim da je to poznavanje preduzetništva iznutra, obzirom da smo ja i ti preduzetnici, omogućava da se tu negde dođe stvarno do same srži. Ja sam u jednom trenutku kad sam došao na ideju serijala razmišljao da to radi profesionalan novinar. I sad možeš ti da pripremiš pitanja nekome, ali se u toku razgovora otvori toliko nekih tema koje ti ako nisi unutra, da to tako kažem, nema šanse da osetiš. I onda slažem se ja sa ovo što sam rekao da često dobijam te neke komentare gde ste našli ovakvog novinara da se ovako smeje, da ovako bude kako ne persira gostima ili tako nešto. Ali daje ono negde što je suština i mislim da to jeste negde kvalitet koji ja i ti imamo vodeći te razgovore jer razumemo iznutra materiju jako dobro. E sad, pošto ti svoje goste vraćaš na početak, a i ja svoje goste vraćam na početak i prvo pitanje koje svakom postavim obično u nekom ranijem minutu podcasta, je šta si teo da budiš kad porasteš, šta je Đorđe teo da bude kad porasteš? Đorđe imao tu sreću negde da ostvari svoje te dečačke snove. Dva onako sna koja su se negde definisala jako rano. Prvi, taj da budem fudbaler, što se ostvarilo negde u prvom delu, ili kako ja to sad doživljavam i stvarno je tako kao prethodni život. Drugi deo, obzirom da su mi otac i deka bili preduzetnici, ja sam stvarno od uvek znao da ću da radim nešto svoje. Nisam imao blage veze, naravno, u tom trenutku šta će to biti, ali sam kao jako mali onako uz njih svašta nešto radio i znao sam da kad to sa fudbalom u jednom trenutku bude gotovo, da ću sigurno nešto krenuti. Sad, to u tom trenutku, taj preduzetnički duh ili kako god ga sad nazivali, nisam ja to mogao da definišem na taj način, ali sam stvarno, eto, sa te neke strane kad se okrenem, srećan da sam ostvario neke dečačke snove, da imam neku karijeru fudbalsku koja je sasvim solidna, koja mi je pružila neverovatne stvari, neverovatna prijateljstva i neverovatna iskustva koja su mi toliko pomogla za posao kojim se danas bavim, da to jako teško nekome ko nije bio u sportu mogu da objasnim. I imao sam prilike da često razgovaram sa bivšim profesionalnim sportistima, recimo Andrija Gerić je isto bio gost serijala i baš smo razgovarali oko toga, sarađujemo ovako povremeno na nekim projektima. Neverovatno je koliko je taj deo, recimo, timske atmosfere, gradnje tima i svega toga prenosiv iz jednog sporta koji je, nema toliko veze sad kad gledamo, meni isto taj životni put koji sam imao od fudbalera do ovoga što sam danas, onako poprilično, da mi je pre 10 godina neko rekao da ću da radim ovo što radim danas, ja bih rekao ti si lud. Kako, znači da sam morao da izmislim taj put, ne bih mogao da ga izmislim, ali eto, desilo se i onda gledajući na dečačke snove, mogu da kažem da su ispunjeni. Sad, koliko sam ja bio u tom trenutku kompetentan, da to tako kažem, i da li je to zaista sve došlo
kao moja želja ili možda eto gledajući moje roditelje pa pod uticajem sredine, onako kad video sam ovom kad smo čekali ovaj Daniela Kahnemana knjigu i onda kad pročitaš to sve pa kad vidiš predrasude i svašta nešto što deluje na naš mozak, često onako postaneš malo paranoičan pa počneš da se pitaš da li sam ja to stvarno ovaj, mislio ili je to usled razno raznih predrasuda i delovanja sredine. Pa dobro, mislim, svako od nas je skup nekih iskustava koja smo prošli i posljedica koje su to iskustvo ostavilo na nas. Ja stvarno mislim da je tokom odrastanja i formiranja učešće u ozbiljnom sportu, ne mora nužno profesionalnom, ali učešće u sportu je jako važna stvar iz mnogo razloga, da se ljudi na pravi način formiraju kada prolaze to, jer između ostalog u sportu nema instant gratifikacije, nego za sve mora da se radi. Tako je. Da bi se do rezultata došlo, mora da se radi, a i tada ako radiš nije baš sigurno da će rezultat da dođe, mora malo i da se poklope neke stvari. Pošto znam da si bio fudbaler i to jeste deo biografije koji je dostupan, ali ljudi ne znaju previše o tebi, volio bih da malo više pričamo o tome, ne previše, otkrićeš ti to na svoj način kroz svoj serijal, ali ti si 77. Tako je. Znači, ti si bio fudbaler u najgore vreme. Otprilike. Baš ovako što kažu da si gađao, ne bi izabrao. Tako. Kako je to izgledalo? I u kom trenutku, kako se prosto priča razvijela i u kom trenutku si ti došao do nekog zasićenja i shvatio da je to? Kako je teklo? Pa, to što si rekao, mislim, 90. takve kakve jesu, ja sam negde onako kao 16-godišnjak već krenuo da igram za prvi tim tad ovaj, Ribnice iz Mionice, koja je igrala jednu jako ozbiljnu ligu, srpsku ligu tad, to je treći rang takmičenja bio. Sad za ove mlađe, ono što sad već definitivno mogu da tvrdim, taj rang takmičenja je bio daleko iznad današnje ove, kako se već zove, super lige ili prve naše lige. I to je dosta onako negde oblikovalo i moje školovanje. Ja sam se u jednom trenutku iz Valjevske gimnazije prebacio u Ljig da bih mogao da stižem na sve treninge. Da bih, pošto je u Valjevu u gimnaziji, jednu nedelju smo išli pre podne, drugu posle podne i to je mene onemogućavalo. Ja sam negde već tad shvatio da moram da donesem odluku ako hoću ozbiljno da se bavim tim, da jednostavno moram da treniram stalno. I posle dve, tri godine onako poprilično solidne partije koje sam pružao su dovele do toga da počnem da igram i u Bačkom Jarku, koji je tad igrao prvu B ligu. I imao sam prilike onako izbliza da vidim i sav taj negde ovaj fudbalski svet na vrhunskom nivou 90-ih ovde, koji nije ni malo lebio. To je onako jedno veliko razočarenje, iskreno ti kažem, bilo. Pošto nekad je i bolje ne znati previše. Vidiš svašta nešto i ovaj sve te to negde onako te neke dečačke... Da, ima taj moment kad ti neko kaže jesi baš siguran da želiš da upoznaš svoje idole. Tako je. Ja se za sad nisam opekao, ali nisam siguran da ako nastavim da ih upoznajem da će to da ostane. Ja sam, kažem, tu negde ostao razočaran i to razočarenje je negde ostalo i dan danas. I veruj mi da po završetku karijere ja mislim da nisam jedno 5-6 godina odgledao bilo kakvu sportsku, ono, fudbalsku utakmicu u stvari, pošto mi je supruga bivša košarkašica i ona aktivno i dalje to sve prati, više gledam ono košarku nego fudbal. Ali imao sam priliku eto u tim nekim trenucima ovaj da igram i van. To sad kad objašnjavam ono ovaj mlađima kako izgleda ovaj to dobijanje studentske vize da bih mogao da izađem, pošto smo tad ono u sankcijama, pa kad odeš van, pa kad čuju da si iz Jugoslavije, kako to sve izgleda, pa svašta nešto, mislim, to ja sad nekad onako kad pričam te neke stvari vezano za 90. i to šta smo sve prošli, zapitam jel to stvarno da nisam ja malo nešto preuveličao ili tako nešto, ali onda se setiš da je to zaista bilo tako. I 2009. sam negde ovaj
definitivno završio sa profesionalnom karijerom, više zbog mentalnog zamora. Kad mi je došlo do toga da više ono ne mogu da spakujem torbu za trening, rekao sam ok, fizički sam mogao još uvek i igrao sam recimo do pre par godina, onako te neke niže lige gde se skupiš na utakmicu, posle utakmice odeš na neko pivo i to mi je stvarno bilo onako kao jedan filter, da onako malo se odvojim od neke svakodnevnice i prijalo mi je. I po završetku negde te profesionalne karijere, ja sam 2010. Već krenuo sa tim preduzetničkim životom i pokrenuo proizvodnju papirnih kesa u Mionici, pošto je tad krenula ta priča oko ekologije, da će kese da budu u marketima i svašta nešto, i meni je to delovalo kao dobra ideja. I nakon par meseci tog, eto, mog pokretanja je došlo do nečega što je ono u principu promenilo moj život kompletno i desilo se onako kako se većina nekih stvari desi, a koje su nam važne za život, spontano, gde sam upoznao čoveka koji je promenio u stvari kompletno moj život, i poslovno i privatno, ljudski, kako god, i ostavio jedan neizbrisiv trag. A upoznao sam ga tako što smo spremali čvarke za moju svadbu. To za ove koji ne znaju izgleda, imate onako raniju gde se ti čvarci mešaju i tu vam u principu treba jedan čovek koji to meša, ali oko njih imate 5-6 ljudi koji pomažu. Tako je. Pomažu. Sve se. Moralno. Tako je. I u jednom trenutku, pošto je to bilo blizu Erikove kuće, on je došao, pošto je bio onako jako druželjubiv, upoznajemo se. Mislim, čovjek je Holandžanin. Tako je, to sam hteo da kažem. Dakle, on je Holandžanin koji u tom trenutku u Mionici živi već ono 5-6 godina. Ja ga poznajem iz viđenja, ali nikad ono nisam imao neki kontakt sa njim. Mionica je malo mesto, automatski neko novo ako dođe, već znate ako sedi u kafiću da li je lokalac ili ne. I Erika ja tu viđam dosta dugo, ali nemam blage veze ni ko je, ni šta je, ni čime se bavi. I tad njemu onako biva zanimljivo, govorim engleski, super, ženiš se, sa srećom da dođeš sa suprugom kad budete završili venčanje, da se upoznamo. I mi stvarno uradimo tako, nakon venčanja i svadbe smo otišli kod njega i njegove supruge, on je inače bio oženjen Srpkinjom, došao ovde u Srbiju, hteo je da pokrene neki biznis, upoznao nju u banci, umeđu vremenu ovde su ga zavrnuli za neke pare i on je digao ruke od tog biznisa, ali tako, nije digao ruke od nje. Tako je. I odlazimo i on sad oduševljen, moja supruga isto govori engleski, da eto možemo da sedimo, a da nema prevoda i svega toga, da može normalno se razgovara, i tako jedana poseta nas kod njih, pa onda oni kod nas i tako par puta. I onda u jednom trenutku on mene pita, imaš proizvodnju, kako to ide, biznis i sve, i ja sad onako, kako ide, mislim, uđeš u nešto o čemu blage veze nemaš, udaraš glavom u zid gde god treba. Iz tog razloga ja često ono danas kad razgovaram imam to iskustvo kako ne treba, i to je jako korisno. I u tom trenutku Erik onako počinje da se sve više interesuje za moj posao, da mi daje neke savete, da mi predlaže da angažujem komercijaliste. I sad ja njemu kažem, nemam novca za to, pošto naravno svu ušteđevinu koju imaš si ispucao u zgradu, u mašine, u svašta nešto, sve kako ne treba, slušajte. Srbin, jedan kroz jedan. Znači, slušajte. I on meni kaže, ok, ajde da vidimo te komercijaliste da se onako zaposle na procenat malo veći da rade, znači nemaju fiksnu platu ili tako nešto. I meni to sad prvo, meni to nije ni palo na pamet da to tako može, i on meni kaže, ajde postavi ono oglas pa da vidimo ako se jave neki ljudi da dođu oni da ih ja obučim. Da imamo trening. Kakav bre trening? Pa kao o tome kako će da prodaju. I sad prvi put ja onda njega pitam,
ok, prvo ni znam šta su treninzi za prodaju, niti sam ono ikad čuo da tako nešto postoji van sporta, ovaj, nego dakle ti sad sve to znaš i tad prvi put saznajem da Erik gotovo 40 godina ima privatan biznis u Holandiji, da je imao 6 kompanija u tom holdingu koji je imao i da je došavši u Srbiju smatrao negde da se onako penzionisao, da je završio sa svim tim, međutim iz tog nekog našeg prijateljstva i neke, eto, ja mislim i njegove želje da mi pomogne u svemu tome, je verovatno i on shvatio da nema šanse da on sedi miran. To je jednom preduzetnik, uvek preduzetnik, i od tog trenutka kreće onako jedna jako intenzivna saradnja koja je dovela do toga da mi provodimo dnevno sate i sate, mislim to nije 5, 6 ili 8, nego to je 10, 12, 14 sati zajedno. I gde ti razgovori nisu isključivo ni bili vezani za biznis, nego dosta nekih i životnih stvari, i gde u jednom trenutku ono što je opet napravilo neku prekretnicu je bila situacija gde ti komercijalisti stvarno rade sjajan posao, mi ne možemo da stignemo da proizvedemo svega koliko se traži, i ja dolazim kod njega i kažem mu da nemamo novca na računu da poručimo repromaterijal. I on počinje da se onako baš dere na mene, da me grdi, pošto smo već razgovarali oko toga da ja iz firme imam platu, a da ostalo što firma zaradi je firminu, a ne moje. I ja jedva onako dođem do reči da mu kažem da ja to nisam uradio, i on sad gleda me čudno kao kako bre, nema novca, ovi ne mogu da stignu da naprave koliko ovi prodaju, jesi poslao fakture? Rekao, jesam. Je li stekla valuta? Jeste. Kako misliš, nisu platili? I onda 15 minuta ide objašnjenje toga, jer on konta da me ne razume nešto, a ja kontam da mu je valjda normalno da ti neko ne plati. I u jednom trenutku on shvata o čemu se radi i kao, pa ja kao kad bi to u Holandiji uradio, zatvorim i firmu i više nikad ne mogu da je otvorim. Pa rekao, možda u Holandiji, ovde to u Srbiji deluje malo drugačije i drugačije u praksi. I on u tom trenutku meni kaže, Đole, mi dugoročno ovo da radimo nema šanse, pošto ovde ne može da se planira, nećeš moći da praviš ono finansijske projekcije, ništa. I kao, mi moramo da menjamo biznis. I to mi već jako dugo traje s tim što on govori oko firme koja je faktički moja, bez da ikad ono razmislio da uzme kao neki dinar ili nešto, ali se poistovetio sa mnom. Da, našom kućnog ljubimca. Tako je. I ja onako, pošto smo već dosta i dugo vremena proveli zajedno i stvarno imam apsolutno poverenje u njega, kažem, ok, ja sam spreman, ajde da vidimo šta ćemo da radimo. I tu negde prolazi kroz naše razgovore do ideje da bi bilo dobro da iskoristimo ta poznanstva koja on ima u Holandiji i da se bavimo povezivanjem holandskih firmi sa srpskim. Odatle i naziv firme Companies Connected. I krećemo negde sa tom idejom, onako potpomognuti značajno i holandskom ambasadom ovde, obzirom da je on već proveo 10 godina, oni su znali šta je on radio tamo i sve, i često su ga negde i podsticali na to. I sećam se, tadašnji ambasador, bili smo na razgovoru sa njim, nam je rekao, ono, ako vam treba moja rezidencija, da napravite nešto, da dovedete bilo koga ovde bez ustručavanja. I tu počinje jedan onako isto deo koji neplaniran, gde mi, ok, treba da povežemo neke firme, normalno je da posetiš, da vidiš ko su, šta su, šta rade. I dolazeći u te firme, dolazimo u situaciju da Erik sa svim tim što zna počinje da ih onako zapitkuje neke stvari, što bre ovo radite ovako, ovo bi trebalo ovako, i dolazi do toga da te firme postaju zainteresovane da angažuju njega kao konsultanta da pomogne oko nečega. E sad, ja u celoj toj priči sam bivši fudbaler koji nema veze sa ekonomijom i koji je imao neku proizvodnicu onako papirnih kesa u Mionici, i sediš u
ogromnim korporacijama gde se razgovara o nekim ludačkim ciframa i stvarima koje su ti ono, Alisa u zemlji čuda, nemaš blage veze o čemu se tu radi, ali negde nakon svakog takvog sastanka imam razgovore sa Erikom gde onda dolazimo do toga da on mene počinje da ispituje zašto ovo, šta si čuo danas, šta ti je ovde bilo okej, šta nije. I taj negde deo je nešto neverovatno. Mislim, tu shvatiš koliko si u stanju da naučiš stvari radeći konkretno na njima, imajući nekoga ko onda to sve sipa onako, a Erik je stvarno to radio na jedan tako nesebičan način, gde mi je to isto rekao u jednom trenutku, kao ja sam proveo 60 i nešto godina, on tad kad mi je to imao rekao, ako ponesem ovo sve što sam naučio za svoj život u grob, smatraću svoj život protraćen. I sve što sam ikad naučio ću pokušati da ti prenesem. I stvarno je to radio. I tu onda imaš jednu situaciju gde ti nekad nisi u stanju to što neko želi da ti da, ni da razumeš. I dan danas imam te neke stvari i neke momente. Jednom smo imali situaciju kad je on onako baš govorio o nečemu što ja nisam u tom trenutku mogao da shvatim, i on vidi da ja to ne shvatam i kažem, ok, neka toga tuko seme, kad bude plodno tle, to će da nikne. I ja dan danas imam neke situacije gde klikne i ti skontaš posle, Erik je nažalost 2016. u junu umro, 5 godina kasnije, znači neke stvari te klikću, ali je taj period koji sam proveo onako sa njim definitivno promenio moj život, promenio mene kao osobu u svakom smislu te reči, i tu onda vidiš koliko je mentorstvo jedna stvar koja je neprocenjiva, neprocenjivu vrednost ima. I nakon njegove smrti mi je bilo baš onako jako teško. I negde se javila ideja oko toga, baš vezano za serijal, kao moja, negde, ne znam jel obaveza prava reč, ali osjećaj koji imaš da vratiš deo onoga što si dobio na tanjiru onako igrom sudbine. I 2018. u septembru je emitovana prva epizoda serijala Ja preduzetnik, i sam serijal je negde moj omaž Eriku. Znači ja sam ono do kraja svog života i bilo čega što postoji nakon toga ću biti zahvalan tom čoveku na svemu što je uradio za mene. Ne samo u tom delu prijateljstva, ne samo u tom delu onako transfera znanja, nego jednostavno da imaš nekoga ko veruje u tebe kad ne veruje niko. Nekad čak ni ti sam ne veruješ u sebe. I takve stvari se ono ne zaboravljaju. To ti ostane onako ucrtano u tebi. I odatle se negde pojavila moja želja da deo toga vratimo, odnosno da ja vratim drugima i da pružim tu neku mogućnost barem delom kroz serijal. Umeđu vremenu se tu svašta nešto izdešavalo i na mom privatnom planu i na poslovnom, i kažem ono stvarno da mi je neko dao 2010. da nacrtam da budem danas ovde gde jesam, ne bih mogao. Generalno govoreći, ja sam stvarno imao sreće da radim sa nekim od ono najvećih svetskih firmi, da budem angažovan od strane holandske države na projektima, da radim neke internacionalne projekte, da svašta nešto što u tom trenutku za bivšeg fudbalera koji pritom nema ono ekonomski background deluje nemoguće. I ono što je negde isto, da, to želim isto negde da naglasim, da mlađi, oni koji nas slušaju, mlađi iskustvom, da ne misle ako imaju mentora da to podrazumeva izostanak njihovog rada ili tako nešto. Dakle, ja jesam dobio nešto na tacni, ali iza toga isto stoji ogroman rad,
ogromno sticanje onda teorijskih znanja koja su negde kad ideš obrnutim putem, kao što sam ja išao, to nekako mnogo lepše legne. Kad ti vidiš nešto u praksi, pa onda pročitaš teorijski, jeste. I tebi je to odmah ono klik. Dok većina, recimo, ljudi koji završe ekonomski fakultet ili tako nešto, kad razgovaraš sa njima oko, ne znam, nekih alata koje bi trebali da koriste u svom radu, oni su ih videli na papiru, položili ispit i to je to. Nikad ih praktično nisu iskoristili. I onda je negde taj moj rad doveo do toga da danas budem tu gde jesam, da se bavim tim nekim stvarima kojima se bavim, da budem deo konkretno stvari kojima se, onako koje je negde moja specijalnost, su vezane za strategiju. Jedini sam član ikad iz Srbije Strategic Management Society-a koje postoji nekih 40 i nešto godina na ono svetskom nivou i ima nekih 3000 članova koji su ono krem akademski biznis zajednice. I sve to nije loše za bivšeg fudbalera i često to dajem mladima kao motivaciju, pošto znaš kako kažu za naše fudbalere, nismo baš najoštrije olovke u pernici, ali to apsolutno nema veze. I Bojan Leković to jednom isto jako lepo rekao, poredeći to sa Johanom Krojofom, koji je rekao, ako si sporiji, kreni pre. I u principu on je to jako lepo objasnio, kaže, tad kad je to skontao, došao je do zaključka da uopšte nije važno koliko je on pametan, ako on razmišlja duže nego što to rade drugi, djelovaće pametniji. I tako negde isto, bez obzira, dakle, koliko ste pametni, šta god to sad ono značilo, kako mi procenjivali tu pamet, ako postoji dovoljno želje, rada i truda, stvarno deluje da ne postoje granice. Da, mislim, fudbaleri imaju taj imidž koji je vrlo, vrlo problematičan, ali recimo često dolazi do toga da ljudi mešaju inteligenciju, pamet, obrazovanje i elokventnost i onda recimo konkretno ja sam veliki navijač Zvezde i Manchester Uniteda i svi znaju ko je bio kapiten oba kluba, dakle jedan gospodin iz Užica po imenu Nemanja Vidić. Za njega je vrlo često bila priča kao, pa on je onako malo je, ne, kao malo je tupča i to sve. Čovjek je najbolji defanzivac u istoriji Premier ligi. On možda nije rock zvezda na sceni. Na sceni sa mikrofonom, na sceni na zelenoj travi je velika tako zvezda. Čovjek koji na takav način procenjuje situacije, ako gledamo ono inteligenciju kao spektar nekoliko različitih stvari, pa u jednom od njih je u top 0,01% na svetu. Sad ovo ostalo je nešto na čemu radiš ili ne radiš, zavisi. To je individualna stvar šta ko želi. Ali prosto, niko nije slučajno najbolji na svetu u nečemu gde je konkurencija ogromna. Sigurno. Ja često koristim ovaj primer, ja generalno ne volim predrasude i generalizaciju i ne treba to raditi. Ovaj primer sa sobom kao fudbalerom često iskoristim više kao neku šalu i podsticaj za druge ljude. Mislim da to što si rekao apsolutno stoji, ti da budeš najbolji u bilo čemu zahteva jednu vrstu inteligencije, samo što mi uvek gledamo onako usko to, da li je neko pametan, obrazan, tako je, i onda da ga pocenimo. I mislim da je to onako jako važno za taj neki mind shift, kad dođeš u tu fazu da prekineš da razmišljaš tako, da kreneš da u drugima tražiš to šta su njihove vrline, da kreneš da ne vidiš tuđi uspeh na način upravo taj da nađem nešto, ma imao je ili vezu ili ovo ili ono, nego da zaista to ceniš. Jer shvatiš vremenom da doći do bilo kakvog uspeha zahteva ogroman rad, trud, požrtvovanje te osobe i
nekako mi deluje ovde kod nas da se večito traži izgovori za sebe. Da ti ponižavajući uspeh druge osobe u stvari tražiš izgovor za svoj lični neuspeh. Nadam se stvarno da će, i to je nekako ovde jako karakteristično za nas, nisam to sretao toliko van. Negde mi isto želja i nadam se da će ove neke stvari koje ja i ti radimo i neki drugi ljudi ovde promeniti malo sliku o preduzetništvu uopšte. Ti ovde i dalje kad kažeš da si preduzetnik, privatnik ili kako god to zvali, ima negativnu konotaciju. Baš iz tih nekih razloga koji su eto neke predrasude koje ljudi imaju. Malo i zbog naših mainstream medija koji to predstavljaju na taj način, dakle ti osim ovih nekih alternativnih kanala na kojima smo mi, nemaš mogućnost da vidiš o preduzetnicima bilo šta pohvalno, bilo šta onako, a da nije, neko je utajio porez, neko je uhapšen, neko je zlostavljao radnike, a ono što shvatiš, ja imam stvarno priliku zbog posla da se krećem puno u tim poslovnim krugovima, ti shvatiš da su takve firme u manjini, i to velikoj, ali nažalost ovi koji su u većini i koji rade sjajne stvari, nemaš gde da ih vidiš. Dobro, mi smo, pričali smo o tome isto sa nekim prethodnim gostima, mi smo društvo u kome je sramota biti uspešan, jer to ti si, ali onda si se izdvojio i onda ti više nisi deo svog, ono, svog staleža iz kog si krenuo, ti si problem, ti si sve to, i nije bezbedno biti uspešan. Vrlo često postoji i taj moment, kao što niste rekli da ste prodali firmu pre 10 godina, pa zato što imam roditelje i voleo bih da imam roditelje i dalje, nakon što saznaju ljudi da sam prodao firmu. Bilo je mnogo teških priča i teških situacija, i čini mi se da, da kažemo, to su te neke dramatične stvari, a ima i mnogo onih nekih koje nisu toliko krupne, ali su duboko usađene unutra, to je da vrlo često kad se osmeliš, a velika je bitka sa sobom doći do toga, kad se osmeliš da nešto kreneš, pa onda saopštiš to svom okruženju, oni ti svi kažu da si budala, da ne treba to da radiš, da si lud, imaš siguran posao. I onda, znaš, postoje ljudi koji imaju to nešto što ih toliko steže ili vuče, da će po svaku cenu to da uradi. Ali nisu to baš svi ljudi. Nisu. Mnogi će da odustanu, zato što će im okruženje skresati krilo u trenutku kada je, ne moraju ni da ih podrže, samo budu neutralni. Mislim da je iz tog razloga negde važno ovo što sad mi negde nudimo, da ljudi imaju priliku da čuju druge. I da čuju iz tih priča da nikome nije bilo lako i da su svakome od njih govorili jesi normalan, jesi budala. Ovde smo 50 godina imali priču zaposli se u državnu firmu, ne talasaj, čekaš penziju i to je ideal. I dalje je većinski ideal, ja mislim, za gro roditelja u Srbiji da im se deca zaposle u državnu firmu. I tebi je negde, ako si preduzetnik u nekom manjem mestu ili tako nešto i ti sad to hoćeš da kao nešto kreneš sam da radiš, pa svi oko tebe će ti kažu da si budala. E sad, ako ti čuješ od jednog, drugog, trećeg, petog, 50 njih koje možeš sad da čuješ kroz ove neke razgovore koje vodimo, da su svima govorili da su budale i da su oni sve jedno uradili to što su uradili, pa da su onda svi imali jako teške periode i da nikome ko je pokrenuo firmu to nije bilo lako i da su plakali i da su bili bez kinte i da nisu imali šta da kupe sebi za obrok ili tako nešto, onda prvo to negde shvatiš kao deo puta, shvatiš da je to i normalno što ti prolaziš i ne očekuješ kao što većina, kao što sam i ja očekivao, pokrenem firmu i pare padaju s neba. Tako da mislim da iz tog negde razloga te neke stvari jesu dečije bolesti koje mi moramo da prođemo kao tržište koje je staro nekih 30 godina tek.
Da se prebacimo na temu knjige i kroz nju, da kažem, serijala koji radiš. Ti si dakle knjigu podelio u dve krupne celine. Jednu koja se bavi sadašnjošću kompanije, jednu koja se bavi tim narednim korakom. Da li je budućnost ili kako god, neka bude da je budućnost, jer za većinu jeste. U drugim zemljama, na drugim tržištima, postoji kultura prenošenja kroz generacije. I to je česta stvar. Ti si naveo u knjizi nekoliko primjera holandskih kompanija. To je, da kažemo, manje više svuda napolju uobičajena stvar. Čak za mnoge kompanije za koje mi mislimo da su, ok, one jesu multinacionalke i tako dalje, ali nisu korporacije u nekom vlasništvu investicionih fondova, nego i dalje su u značajnom procentu u vlasništvu porodice koja je to pokrenula preko zna koliko decenija i vekova. To se često dešava od najrazličitijih biznisa. Ja se sećam te jedne anegdote bio je taj period kad je korona malo utihnula, pa su ljudi krenuli ponovo malo da putuju i to sve. Drugarica koja ide u Italiju i priča mi kako je bilo fantastično, kako je bila u vinariji jednoj maloj, vinski podrum, pa oni imaju i neki tu da smešta i tako dalje, to da se ode s porodicom na neku klopu, neki sir, neko vino i kao to sve. I kao, znaš, oni su 24. generacije koja to radi. I ti kad kažeš da razmišljaš, mi nemamo ništa gde četvrta generacija nešto radi. Ne 24. Četvrta da nešto radi. I to je jako veliki problem. Sve te dečije bolesti koje se jave se u prvih nekoliko iteracija, posle se uglavnom zna, dobro, bude ponekad neki lud rođak, toga uvek ima, kod nas naročito, ali u principu vrlo je predvidljivo i vrlo je jasno ono što recimo da je dosta važno da svako ima svoje mesto u tome. To što si ti druga generacija ne znači da to mora da te zanima i da želiš time da se baviš. Ako ima više dece, možda neki žele, neki ne žele. To je sve individualna stvar, ali to treba da funkcioniše bez obzira na to. E sad, znam, napravo, to je veliki uvod. Stalno me kritikuju kako su mi duga pitanja i kako je tako uđen u digresiju i onda digresiju na digresiju. Vidjet ćete vi, znači dovešću vam ja Srđana Ercega da vodi, pa ništa neće trajati ispod 5 sati. Ali kada si ti krenuo da sakupljaš iskustva koje si pretočio u knjigu, najveća vrednost je što su ona lokalna i relevantna. Jer mi kad pričamo ljudima, znate, Philips, oni su to pre 500 godina su oni to tako džaba. Mislim, tako. To nikom nema nikakvu vrednost. Šta si ti identifikovao kao neke magične trenutke uspešnih primjera kako dođe do toga da se napravi adekvatan transfer, adekvatna tranzicija, adekvatno uključivanje, možda pre svega uključivanje porodice u sve to i na koji način to izgleda u tim nekim idealnim slučajima? Pa, znaš kako, u principu vraćamo se opet na to, eto sad si spomenuo tu vinariju iz Italije, spominjem kroz knjigu, znači te neke, eto, malo poznatije, mislim, u Holandiji imate tih primjera koliko god hoćete. Te neke stvari dođu kao iskustva koja su oni prošli mnogo pre nego mi. I vi sad, recimo, ako imate, evo, nedavno mi je ovde bio jedan Holanđan i razgovarali smo, oni imaju rasadnik, mislim, tako je, koji ima 50 miliona eura prometa, inače. Svaka čast što rasađuju 50 miliona eura. Tako je. To je rasadnik koji je pokrenut, firma koja je pokrenuta 66, njihov otac pokrenut. Znači mlada firma. Relativno za holandske uslove mlada. Ovde bi rekli iha. Razgovarali smo oko toga, pitao sam ga kako ste radili tranziciju i to, i on meni kaže, pa mislim, angažovali konsultanta, to ko što ti radiš i kao šta ja znam oko toga. Ja znam da zabijem mašovu zemlju, interesuju me biljke i to, nemam blage veze oko toga. I oni su sva četvorica, četiri sina imaju, svi su van operativnog poslovanja već
Znači, uopšte idu, razvijaju neke projekte po stranim zemljama i nisu uključeni u operativno poslovanje. I sad to znanje kod njih isto nije došlo preko noći, nego su propali jedni, drugi, treći, peti, deseti, pa onda neki od njih videli, aha, ovo ne može ovako, pa onda kreneš da tražiš načine i modele kako to može i oni su to prošli pre par stotina godina. Mi ovde imamo sad mogućnost da te neke stvari i neke te lekcije preuzmemo, znači ne moramo lupiti glavom u zid, ali ćemo ipak lupiti i to većinski koliko vidim. Ono što je karakteristično za te neke uspešne priče koje su jako malobrojne kod nas, znači ti sad ovde neke recimo priče koje smo kroz serijal prikazali da su imali tranziciju, te tranzicije su malte ne tek u začecima, to i dalje nije tranzicija ako je druga generacija tu 2, 3 ili 5 godina, to je tek početak. Dobro, ima slučajeva u kojima ta, nakon tog perioda imaju vrlo važnu aktivnu ulogu. Znači, to je dobar, dobra polazna. Apsolutno. Jako je važno taj prvi deo osvešćenja kod osnivača vezan za profesionalizaciju. Jer po meni tranzicije bez profesionalizacije nema. Mislim, ti onda treba tu osobu, tvog lupam sina ili čerku, da staviš na svoje mesto, umesto tebe, što je neizvodljivo. Mislim, znaš i sam, firma raste negde od nule sa osnivačem do nivoa znanja koji on ima. Ako postaviš sad tu osobu koja ima ovoliko znanja, firma se vrati na taj nivo jako brzo. Druga stvar, ti da skaliraš i da preneseš u stvari prvo svoje iskustvo, ne možeš. Dakle, prva stvar je osvešćivanje toga da ti jednostavno moraš da gradiš sistem. I većina ovih preduzetnika koja je to uradila ovde u tim nekim vremenima koja su bila pre 20-ak i više godina stvarno zaslužuje ogroman respekt. Kako su oni uviđali to? Obično na teži način, kad bi došlo do toga da vide da će da se raspadnu, jer to što si rekao, ti možeš da radiš 20 sati neko vreme, i moraš da radiš na početku 20 sati jer nemaš obično novca da angažuješ sad neki tim ljudi u većini slučajeva i onda jednostavno shvatiš ovo više ne može. Dakle, ja moram da nađem neke ljude i onda su možda dolazili do nekih znanja gledajući možda neke strane partnere sa kojima su sarađivali pa se malo informisali. Dakle, velikim delom to, taj prvi korak dolazi osvešćenjem osnivača. Šta do toga dovede nekad, kažem, jako je teško, ja gledam, evo sad sam baš došao sa jednog sastanka gde smo razgovarali, bila su dva vlasnika firme još sa mnom i ovaj jedan sve radi kako treba, ovaj drugi ni da čuje. Džabe što mu, i pritom su jako dobri prijatelji, i jako dobar prijatelj mu kaže, moraš to da uradiš, i nema šanse, ti to nije ni stvar novca, niti bilo čega. Znači, jednostavno, dok ne sazri, dok se ne stvori plodno tle u glavi osnivača, nema tog iskoraka dalje. Kad će to doći, zavisi od mnogo faktora. Isto je tako i za tranziciju. Mene često pitaju osnivači koji negde to osveste, kad je pravo vreme za tranziciju. Dakle, da prepuste kompaniju deci. Moj odgovor, i ubeđen sam da je to ispravna stvar, i onog trenutka kad je druga generacija spremna. Ne kad si ti kao osnivač spreman, nego kad je druga generacija spremna da preuzme. Ono kako mi negde radimo, to govorim kroz knjigu, je da formiramo upravni odbor, gde bi osnivač trebalo da se makne iz te operativne neke pozicije, da se makne na poziciju predsednika upravnog odbora. Upravni odbori su ovde i dalje jako loše shvaćeni, pošto tebi je ovde slika upravnog odbora neki državno preduzeće gde su postavili neke podobne ljude da primaju debele pare i da ništa ne rade za to, niti imaju bilo kakva znanja. Moja negde perspektiva vezana za upravne odbore je da su oni
toliko važan resurs. I ako nemaš, recimo ja imam sreću da sam deo upravnog odbora Holandsko-srpske privredne asocijacije. I ti sad sedneš tu sa tako sjajnim ljudima, da je tebi uživanje da samo sediš tu bez da išta radiš i da slušaš i da pričaš i da razmenjuješ ideje. I ono što savjetujemo je da u te upravne odbore porodice dovedu nekoga sa strane. Nekoga ko ima znanja i kompetencije koje unutar porodice i unutar menadžmenta u tom trenutku ne postoje. Jer je jako važna ta perspektiva nekoga ko nije pod znacima navoda uprljan dnevnim dešavanjima. Moj posao kao konsultanta često neke izazove koje firme imaju, dođeš i onog trenutka kad ti kažu šta je problem, vidiš. Ne što sam ja pametniji od njih, nego sam samo došao sa svežim parom očiju. I to se... A video si 100 puta pre toga. Između ostalo, ali jako je važno imati input isto od nekoga ko nije tu stalno. To i jeste problem sa većinom osnivača, jer su suviše operativno u svojim biznisima i ne mogu da sagledaju stvari na dobar način. U žabljoj su perspektivi. Ti moraš da se makneš u jednom trenutku ono u ptičiju da bi mogao dobro da sagledaš svoj biznis. Da se zapitaš, ok, što ovo radimo ovako? A da odgovor ne bude, pa tako smo od uvek radili. E, to su neke stvari koje vremenom, kažem, to osvešćenje dođe, ne mislim da je moguće identifikovati ono neki ključan trenutak, dešava se recimo često za profesionalizaciju ili za tranziciju da to bude neki zdravstveni problem. Mada to često bude kasno, jer pitanje je da li u tom trenutku to može da se uradi. Isto me pitaju, znaš, kad bi trebalo početi sa tranzicijom. Znači, onog trenutka kad si krenuo u firmu, i ako imaš decu, čak i ako je nemaš, ti moraš neke stvari već da kreneš da razmišljaš. Primer sam navodio često ljudima da to shvate, deca dok su mala i sad ono roditelji hoće malo da ih uključe u firmu, da neke stvari rade, da osete firmu, da znaju da tu nešto ima. I onda daš recimo meni ove čaše da prodajem, tebi dam ove i da vidimo ko će više da proda. Bratu, sestri, znači nekih je dvoje, troje, četvoro, nije ni važno. I sad to deluje kao sasvim okej stvar da uradiš, međutim ako znaš da sutra iz kontrolišući vlasnik strukture, u kojoj su svi ovde osnivači, kontrolišući vlasnik, govorimo o tome kroz knjigu, je, dakle, jedna osoba uglavnom odlučuje o svemu. Sledeća neka prirodna faza je bratsko-sestrinsko partnerstvo, osim ako nemamo ono slučaj jednog deteta pa sve ide na njega. Sad, da li ih je dvoje, troje, četvoro ili petoro, sve je jedno. Ključna stvar za uspeh bratsko-sestrinskog partnerstva je saradnja. I da ta deca... A poznato je da kod nas obično to ne funkcioniše baš najbolje. A plus ako ti još na to gradiš to rivalstvo, ko će od njih dvoje više nečega da proda ili ko će bolje da uradi, ti gajiš rivalitet između njih. I onda taj rivalitet raste kroz godine i oni kad dođu do trenutka da treba da jednog dana upravljaju tom firmom, na ovaj ili na onaj način, to i dalje ostaje tu. Iz tog razloga i kažem, mislim da ljudi ovde nisu svesni koliko je kompleksna tema tranzicije i koliko tu svega nečega ima. Ja sam se trudio da ovde kroz knjigu približimo neke osnovne stvari i pročitao si, video si, ja mislim, 2/3 knjige upravo o tranziciji, ima toliko informacija, a opet kažem, gledao sam da to negde onako obuhvatimo samo neke osnove. Ne, moj utisak je naravno da, iako smatram da je knjiga dobra, ne može ona da reši ničiji problem. Ne. Ona samo treba da pokrene određene procese i teme za razmišljanje. Absolutno. I da da tu hranu za glavu za neki naredni period i prosto ne moraš od starta ni da angažuješ konsultanta, kreni sam, pokreni neke procese u nekom trenutku kad vidiš da si se zaglavio, angažuj konsultanta da ti skrati taj put, tako, sve to, ali kao, kreni da razmišljaš o tome na jedan ispravan način. Sve je kompleksno, ljudi su najkompleksniji sistem koji postoji. Rivalitet ne mora nužno da bude loša stvar. Može da bude fantastična stvar,
ako imaju svaku svoju oblast i svaku svoje polje delovanja, gde će se truditi da budu, to će biti izuzetno i za firmu, ali ako je predmet konflikta, onda definitivno to baš i nije sjajno. I mnogo je tu slučajeva, ali onaj slučaj koji mislim da isto ne bi bilo loše da pomenemo, to je šta se dešava kada prosto naredna generacija nije zainteresovana da bude deo te priče. Odnosno, ok, po prirodi stvari ona nasleđuje to sve, ali to nije nešto što decu zanima, to nije nešto za što su se obrazovali i vrlo često kod nas to bukvalno se posmatra kao, eto, propade, ode, sve dođebola i to je gotova priča. A zapravo, ne mora to da bude tako. Ne, apsolutno ne. To je jedna od ključnih zabluda, ja mislim, koja postoji ovde kod naših osnivača, da ako njihova deca ne ono, budu generalni direktori, menadžeri ili šta god već, da firma će da prestane da postoji. I to upravo i dolazi iz tog početnog nerazumevanja toga kako biznis treba da izgleda. Dakle, da ti treba da gradiš sistem, a ne da sve leži na tvojim plećima. I imao sam te razgovore gde su me ljudi zvali kao, e, deca neće, pa meni će firma, ono, znaš, prestati da postoji. Što? Pa kao, ko će da je vodi? Pa platiš nekoga ko to zna da radi. Znači, imaš direktora firme, plati ga i on ti vodi biznis. Imaš sistem koji funkcioniše tu, koji naravno podrazumeva profesionalizaciju, zato sam i rekao, mislim da tranzicija bez profesionalizacije u iole ozbiljnijoj firmi je nemoguća. Znači, ako je to nešto sitno, neki zanat ili tako nešto, pa ćeš ti to da naučiš tvoje dete da radi određeni zanat koji ti znaš, onda tu nema baš toliko mnogo mudrosti i tu imamo primere da neke zanatske radnje kod nas postoje stotinak ili nešto godina. Da. Ali to je sve onako malo. Ovde sad ako govorimo o nekim ozbiljnijim firmama, tako nešto nije moguće. E sad, dakle, imamo to nerazumevanje prvo osnivača da trebaju da grade sistem. Ako shvate to, onda dolazimo do toga, je moraju moja deca da vode. Ne. Dakle, prvo, tvoja deca možda ne žele tim da se bave. Znači, hoću da igram fudbal, hoću da pevam, da šta god želim da radim. Te baš fudbal i pevanje, šalim se. Tako mi palo. Druga stvar, možda ta deca žele, a nemaju znanja za to. I tu je sad jako veliki problem što kompanija da bi dugoročno opstala, jedino kako je to moguće je da je vode ljudi koji imaju znanja i kompetencije za to. Mi kao roditelji tu nekad moramo da eliminišemo emocije, da realno sagledamo imaju li naša deca znanja i kompetencije da budu na čelu tih firma. Pa i kapaciteta. Možda tako nemaju je znanje, ali mogu da ga steknu. Tako ali je. Ali možda jednostavno proceniš tako da... Tako je. I to su onako, upravo iz tog razloga je tranzicija jako kompleksna jer imaš puno emocija. Zato se pokušava da se kroz te početke definiše dosta i pokuša da se predvidi što više stvari pre nego što zaista dođe do njih. Dakle, recimo, ako razgovaramo oko toga kako moja deca mogu sutra da vode biznis, moja deca su sad 10 i 7 godina. Meni je apsolutno jasno da oni ako to žele, znači mogu sad da definišem, moraju da završe fakultet za to, znači neki MBA ili šta god to u tom trenutku bude bilo. Ono što ja preporučujem firmama sa kojima radimo je da oni rade neko vreme u nekom drugom sistemu. Ne da dođeš odmah kod tate ili mame da budeš zaposlen, nego da radiš po mogućstvu u nekom većem sistemu da stekneš neka nova znanja koja onda možeš da u kompaniju. I radne navike i iskustva. Jer ako dođe do trenutka da moja ćerka ima 20 godina, da je nezaposlena, da nema nikakva znanja, tu se poprilično upletu moje emocije, a daj, ajde, neka je nek radi u firmi. A to nije dobro za firmu i nije dobro sutra za vaše potomke kojima bi ta firma trebala da ostane i posle vaše dece. I tu je jako teško i kompleksno baš iz tog razloga, znači sami porodični odnosi su kompleksni, bez da imamo biznis. Svi u našim porodicama imamo
raznorazne izazove sa kojima se onako borimo, što komunikacije, svačega nečega. A sad na to imamo još i biznis u sve to. Iz tog razloga, recimo, je jako važno što više pokušati da se predvidi sad, ne čekati, dakle, da dođemo, da imamo konkretnu osobu o kojoj nešto odlučujemo i da shvate ljudi da njihova deca mogu imati vlasništvo tih firmi bez da oni upravljaju isto. To sad se reguliše, recimo, ovo kroz upravni odbor. Spominjali smo, dakle, upravni odbor ima neke svoje tri funkcije. To je, dakle, da zastupa interese porodice, da bude savjetodavni, ajde, telo generalnom direktoru i da nadgleda strateški ono razvoj kompanije. E sad, imamo još jedno telo koje se nalazi, za one koji nisu pročitali knjigu, da spomenemo, to imamo tri kruga porodice, vlasništva i biznisa i svaki od ta tri kruga ima svoja tela koja ga predstavljaju. I sad ovde deluje malo čudno kad osnujemo to takozvano porodično veće koje se bavi pitanjima porodice. I to se prvo radi. Dakle, ako to ne rešite, uvek ti problemi isplivaju u biznisu i to bude haos. Definisanje tih nekih stvari je izuzetno važno i to porodično veće sad možda deluje onako kao, bože, pa šta skupili se mi, ono kao porodica. Upravo iz tog razloga da se kreira telo koje će biti jako važno za budućnost. Jer recimo ti sad imaš troje dece, pa onda dođu njihovi supružnici, oni su isto deo porodice, pa onda oni dobiju decu. Pa onda imaš tri porodice koje rade, pa onda oni imaju supružnike, znači u jednom trenutku to porodično veće, ako uzmemo sad neke kompanije koje su po par stotina godina stare, može da ima 200-300 ljudi. I ne moramo mnogo daleko, pogledamo samo porodicu Karić. Eto, dakle, ti moraš neke stvari kasnije iz tog, onda imaš porodičnu skupštinu, pošto ako već imaš 200 ljudi, ili 100 ili 50, nemoguće je da oni donose neke odluke. Znači, ti iz te porodične skupštine treba da izabereš one koji će da predstavljaju porodično veće. Dakle, imamo strukturu kako se pravi, bez obzira da li vaša deca sutra želela da budu u menadžmentu, ili ih to čak ne mora ni da bude u upravnom odboru. Znači, isto možeš da platiš neke ljude da ti sede u upravnom odboru i da zastupaju interese porodice tu. Na osobe od poverenja, tako je, na osnovu kriterijuma koje si postavio. Apsolutno. I dakle, dolazimo do toga da tvoja deca apsolutno nema potrebe da znaju, ako ne žele time da se bave, bilo šta o menadžmentu. Jer postoje ljudi koje platiš da to rade, postoje ljudi koji platiš da to kontroliš ako želiš, da budeš van svega, ali tvoj biznis živi i raste zato što ga vode ljudi koji to znaju, a tvoja deca, ja mislim da je svima nama u interesu da nam deca budu srećna. Kao što bi trebalo da nam sopstvena sreća bude neki krajnji cilj, kako god mi sad definisali sreću na ovaj ili na onaj način, ali ti možeš da budeš uspešan u nečemu što radiš i da budeš duboko nesrećan. Iz tog razloga i često govorim osnivačima, nemojte vašu decu prisiljavati da budu deo biznisa ako oni to ne žele. Zato što ćete ih učiniti nesrećnima, ta nesreća ne može proizvesti ništa dobro ni za biznis. I onda će taj biznis koji ste gradili, a znaš i sam, najteže od nule napraviti jedan. Dakle, oni sad imaju šansu da to sve multiplikuju i da stvore nešto mnogo više, ali da bi se to desilo, to moraju da rade ljudi koji to znaju i žele to da rade. A to nekad nisu nužno vaša deca. E, ono je, problem je što većina naših osnivača ne razume da to ne moraju da budu oni i onda dolazi često do takvih situacija gde imamo i svađe i raspad porodice, raspad biznisa, svašta nešto. Mnogo je slučajeva, ali recimo jedna od stvari koju sam ja u par navrata pokušavao da sugerišem ljudima sa kojima sam pričao na slične teme je ne moraš ti da naslediš taj biznis, a niti moraš da se baviš svim stvarima u okviru toga. Možeš da se baviš onime što te zanima. To je jedan segment toga u kome treba da budeš najbolji mogući i izuzetan ideal. I u tom segmentu ono što je isto, naravno, ogroman problem u našim firmama,
treba da se postaviš kao autoritet. Nećeš baš da dođeš s vrata kao autoritet, zavisi, mislim, u nekim slučajima možda i hoćeš kad dođeš s referencama, ali u principu, ako si došao s fakulteta, nećeš se postaviti kao autoritet odmah. Ali ćeš da izgradiš svoj autoritet. I ti nećeš se baviti celokupnom firmom, to će raditi neko drugi, ali ćeš se baviti, recimo, ne znam, razvojem, dizajnom, marketingom, nekim segmentom koji je tebi interesantan, koji ti voliš, koji tebi ispunjava, voliš te proizvodi, možeš u tome da budeš fantastičan. Ali, moraš prvo da budeš fantastičan. Kada dođeš, da ne bi došao u situaciju u kojoj ćeš svakako doći u nekom trenutku, a ti si gazdin mali. Ok, ja sam gazdin mali, ali moji rezultati govore da ja to znam da radim. I ja bi to radio i da nisam gazdin mali. Znači, to je jako važno da druga generacija razume, jer njih će uvek gledati ono kao njih zovu CEO, child of owner, tu funkciju imaju. I zaista je njima jedan od izazova da izgrade taj autoritet. Zato i kažem, ako vi dođete kao druga generacija koja se školovala na nekom prestižnom univerzitetu, koja je radila sad u nekom većem sistemu 2 ili 3 godine, i onda nakon toga dođete u porodičnu firmu, sad ovo što si rekao, referencama, ipak te drugačije gledaju nego ako te je tata postavio kao direktora nečega, ili gde god da si. E sad, onda druga stvar koja je jako važna isto, i to se definiše negde kroz to porodično veće i sve te neke stvari kroz rad sa porodicom, da druga generacija da razume, dakle, nisi u menadžmentu, baviš se možda nekim razvojem ili nešto, ti kad dođeš na posao nisi sin ili ćerka vlasnika, nego si zaposleni u firmi. Zato što ti svojim radom utičeš na rezultate celog tima. I sad, recimo, ja sam šef ćerci vlasnika, moji rezultati zavise i od njenog rada. Moji bonusi možda zavise od njenog rada. I ako ona dolazi tu ovako ili onako, kako ću ja da gledam nju ako sam ja ovaj mesec ostao bez bonusa zato što ona se nije pojavila 2 ili 3 puta na poslu, i to joj se toleriše. I tu je jako važno da druga generacija shvati te neke stvari. Dakle, okej je, vi ste deca vlasnika, kad dođete na posao, vi ste zaposleni u firmi. Nakon toga vi možete da budete, recimo, možda u upravnom odboru, to ima ono kroz one krugove se vidi, jasne, gde je onih 7 pozicija koje svako tu negde zauzima, ali je jako važno da se upravo kroz porodično veće definiše isto i to kako se porodica ponaša, kako se zaposleni iz porodice ponašaju u biznisu. Dakle, možete vi neke porodice svoj deci, odnosno članovima porodice, firma isplaćuje, recimo, neku platu. Bez obzira da li oni dolaze na posao ili ne. I to je okej. Okay. Porodica, to je jedna specifičnost porodičnih firmi. Porodica uvek ima glavnu reč. U javnim kompanijama top management, odnosno CEO, je taj koji ima svu moć. U porodičnim firmama je drugačije. Bez obzira, znači, ti ako si generalni direktor porodične firme, na kraju ti ćeš morati možda da prihvatiš neki plan koji ti porodica nameće ili da daš otkaz. Znači, to je sad već pitanje da li ti to smatraš ovako ili onako, ali porodica definiše negde tu, i zato je jako važna edukacija i osnivača i druge generacije, ako već žele da donose neke odluke vezane za dalji razvoj firme, da se edukuju o biznisu, a ne da dođeš sutra u, mi bi mogli da proizvodimo, ne znam, patike zato što je meni to palo na pamet i mislim da bi bilo cool. I baš bi bilo super. Da, znači, ta edukacija negde o vlasništvu je isto jako važna. Dakle, bez obzira da li deca ne žele da učestvuju u radu menadžmenta, važno je da razumeju ulogu vlasnika. Jer ako ćeš već da sediš u upravnom odboru, pa bilo bi dobro da znaš da pročitaš bilans stanja, bilans uspeha, da vidiš da li možeš ove godine da uzmeš dividendu. Možda će morati celokupna dobit da se reinvestira da bi firma opstala na tržištu. A ti ako ne razumeš to, tebi to niko ne može da objasni. Jer će tebi upravni odbor reći, ne treba da uzmemo dividende ove godine, a ti kažeš, ma ne zanima me.
i automatski si odsekao nogu nečemu što bi trebalo da ostane i tvojoj deci i deci tvoje dece. Zato je edukacija i osnivača, a pogotovo druge generacije, jako važna o obavezama, pravima i svim tim nečim što ide uz vlasništvo. E onda to malo kasnije, kad druga generacija to prođe, negde je njima normalno za treću, pa to što si rekao, znaš, treću je onda normalno. Mi smo sad u situaciji da se to sve prvi put dešava. Znači, niti smo imali ovaj preduzetnike do sad, niti smo imali drugu generaciju koja je to prošla, pa da joj je sasvim normalno da zovu. Tržište u klasičnom smislu. Tako je. E, to su sad te neke specifičnosti našeg tržišta, našeg podneblja ovde i to će biti jako veliki izazovi u narednih 10-20 godina. Mislim da će jako veliki broj velikih, poznatih, manje velikih, manje poznatih firmi porodičnih da nestane, nažalost. Pa prosto biologija kaže, ako su krenuli pre 30, ti ljudi su sad u vrlo zrelim godinama i sada je za mnogi od njih krajnje vreme da krenu da. U tu tranziciju. Daj Bože da su očuvali svoje zdravlje i sve, ali mnogi nisu. Ja stvarno njima želim sve najbolje i ne bih voleo da se to desi. Ali ima statistika koju eto kroz knjigu isto spominjem. Od 100 kompanija koje prežive prvu generaciju, 30 preživi drugu, oko 15 preživi treću generaciju i samo oko 10 preživi četvrtu. Tako da statistika je neumoljiva i ovo je sad ono gledajući neki svetski prosek na različitim industrijama, to možda malo manje ili više varira, ali gledajući ono prosek, to je to, to su cifre. I to su upravo procesi o kojima smo pričali, koji jesu izuzetno intenzivni i u emotivnom smislu, a i u svakom drugom, jer podrazumevaju tektonske promene u organizaciji. Sve, zašto ljudi ne angažuju profesionalni menadžment? Zato što to nešto košta. A ako si ti postavio da to funkcioniše taman onako kako treba sa ovim štap i kanap, ti ako to poskupiš drastično, imaćeš problem. Treba da dođeš do toga. A kad dođeš do toga, pa da li ćeš taj novac na to ili ćeš na nešto drugo da potrošiš? I onda se to odlaže u beskonačnost i dovodi do određenih problema. To je negde ovde isto kad gledaš i profesionalni menadžment, kad gledaš ulogu konsultanata i dalje onako poprilično teme koje nisu dobro shvaćene od većine osnivača. Ja se slažem, mislim, često ljudi kažu ima svakakvih ono konsultanata i to stoji, ali isto ima svakakvih i marketara i svakakvih obućara i svakakvih fudbalera i svaka, znači svaka branša ima svoje dobre predstavnike i svoje loše. Ono što sam ja video negde kroz svoj ovaj lični rad da većini naših firmi nisu problem finansije. Dakle, da plati konsultanta, nego nerazumevanje zašto bi trebalo da plati konsultanta ili menadžera profesionalnog, jer ne vide vrednost u tome. A u jednom trenutku razvoja kompanije tebi je isplativije da kupiš znanje, nego da ga stičeš ono trial and error. Znači, vreme je jedini nepovratan resurs. Ti ćeš novac ako taj koji je došao tu da ti pomogne, ako se implementiraju ta neka znanja, to će višestruko da ti se vrati. Ali ja sam imao situacije gde sam nekim kompanijama koje su u vlasništvu mojih prijatelja nudio da to bude i besplatno. Nije problem novac. Dosta često postoji taj odnos i ja sam se sa tim sretao kao konsultant gde neko angažuje konsultanta ne da bi dobio ekspertizu, nego da bi dobio potvrdu onog svog. I ima konsultanata koji su spremni na tako nešto, jer kao što smo rekli, razni ljudi se bave konsultingom i mnogi su spremni na kratkoročni dobitak finansijski u odnosu na izgradnju neke karijere. Ja sam u dosta navrata odbijao saradnju nakon što shvatim da ja pričam zidu
Jer i taj moment gde ljudi recimo opet poučeni raznim vrstama iskustava koja su imali, moj pristup je vrlo nestrukturiran i iskren, neko bi možda rekao malo seljački. Ali većina firmi sa kojima pričam jesu male. Ja sam u fazonu, mi sednemo i pričamo. Ja vas pitam i vi meni kažete. I ja vas molim da mi kažete otvoreno, jer ja ću ponovo da vas pitam, pa ćemo da dođemo do toga ako ste lagali. Pričamo otvoreno potpuno. I kao, pa mi sedimo treću sesiju, ti nama još ništa nisi rekao. Pa brate, ne znam šta radite i dalje. Ja još uvek upoznajem firmu. Ja vidim neke stvari i za te stvari imam zabeleženo šta hoću da vam dam kao neki savet, kao temu za razmišljanje. Ali ja prvo moram da upoznam vaš biznis, vaše specifičnosti. Znaš kao, mi imamo problem sa ljudima, imao sam par konsultanata ovde. Kao, mi imamo problem unutar firme, ovi moji su idioti. A što ste zaposlili idioti? Pa ne, pa nisam tako mislio. Pa nemojte to da kažete. Da. Zato što je mnogo ružno i mnogo glupo. Meni se dešavalo kroz ovo kako je serijal krenuo i onda vidiš koliko je ta slika o konsultantima pogrešna, zovne te neko i ja stvarno trudim se, kogod me kontaktira bilo kroz LinkedIn, bilo kroz Instagram, bilo kroz Facebook, da možemo li da se čujemo, odvojim neko vreme da se čujem i da vidim ako mogu da pomognem. I onda ti čovjek kaže, imam firmu od 20 ljudi, pravimo, nemam pojma, čaše, šta da radimo? Ja sad znaš kao u kom smislu misliš šta da radim. Dakle, nekako postoji to viđenje toga da si ti kao konsultant, imaš neki čarobni štapić ili neka znanja i da ti sad dođeš, vidiš i kažeš. I to sam onako, jedna priča sa Einsteinom je fenomenalna i to sam jednom i objavio na LinkedInu kao ilustraciju svega ovoga. Kad je Einstein bio profesor i sprema ispit za jednu grupu i daje svom asistentu, asistent uzima i gleda i kaže, profesore, ova pitanja ste dali ovoj grupi prošle godine. I Einstein kaže, da. I sad asistent još zbunjeni, pa kao, ali kako možete dve godine za redom istoj grupi da date ista pitanja? I Einstein mu kaže, zato što su se odgovori promenili. I ti u principu svaka firma u koju dođeš hoće da budu efikasniji, produktivniji, efektivniji, znači neke standardne stvari. Ali ako može ništa da se ne pravi. Ali za svaku od njih je takođe odgovor različiti. Ti ako uzmeš neke stvari koje funkcionišu u jednoj firmi i uzmeš da ih prekopiraš u drugu, možeš da uništiš tu firmu. Zato što su svaka firma je ono biće za sebe, živo biće koje je sačinjeno od mnogo živih bića koja su ovakva ili onakva. I ti stvarno moraš da to što si rekao, da znaš mnogo toga o firmi, da razgovaraš, da stekneš neke uvide pre nego što možeš negde da im pomogneš. I ono što ja sam shvatio isto i danas, recimo, te neke stvari uopšte i ne radim. Ako ne postoji ljudski klik sa firmom, odnosno sa, ne znam, vlasnikom, sa porodicom ili to, ne radim. Zato što sam video da dugoročno je to neodrživo i da ti nemaš šanse, bez obzira na novac, nećeš se osjećati ti dobro, ono što kaže preselo mi. Kod mene to tako kažu, preselo mi sve. I shvatiš, ok, moraš da dođeš na taj nivo, naravno, da možeš da biraš sa kime radiš, ali dugoročno je to zaista jedino održivo. I ako nema tog ljudskog kontakta, pogotovo ako recimo radiš tranziciju, jer ti tu stvarno razgovaraš o temama koje su jako intimne. Najosjetljivije. Najosjetljivije. I često si ti taj filter koji je između, recimo, brata, sestre, oca, sina ili tako nešto, bukvalno gde oni kad razgovaraju oko tako nekih tema, govore meni, ne direktno jedni drugima, jer im nije lako govoriti oko toga. I ti ako te oni negde ne doživljavaju tu kao osobu od poverenja, malte ne kao nekog člana svoje porodice, tako nešto da radiš, nema šanse. Niti će rezultat biti za bilo koga dobar.
Tako je, izgraditi to poverenje je proces i nije ni malo jednostavno i u idealnom slučaju radiš samo sa ljudima gde postoji ta vrsta poverenja. E sad, da ne bi ovo trajalo 5 sati, jer može. Ja bih voleo da ti napraviš jedan kratak put kroz knjigu, kroz neke ključne segmente, čisto kao teaser za ljude koji se možda razmišljaju okay. Da li ona za njih. Da, pa već smo rekli da je knjiga ono podeljena na dva dela, razumevanja sadašnjosti i budućnosti. Prvi deo govori o profesionalizaciji, govori o nekim pod onako delovima te profesionalizacije, govorimo o decentralizaciji, govorimo o kreiranju namernih strategija, o kompanijskoj kulturi, dakle o nekim stvarima koje su od izuzetnog značaja, o kojima, to sam napisao u knjizi, možeš da napišeš za svaku od njih posebnu knjigu. Ono što sam se trudio isto je da kroz taj neki teorijski deo izvučemo iz serijala određene citate koji možda malo bolje pojašnjavaju sve to o čemu govorimo. I nadam se da će ti citati uneti dosta živosti onako u čitanje knjige i kredibiliteta, ono što si rekao, nije isto praviti biznis u Holandiji ili u Americi i u Srbiji. A drugi deo govori jednim onako možda malo kompleksnijim jezikom, jer nema toliko citata baš pošto nemam toliko primjera iz prakse, ali ono što bi trebalo drugi deo da uradi upravo da osvesti kompleksnost tranzicije, da ljudi shvate taj trodimenzionalni model razvoja porodice, razvoja vlasništva i razvoja biznisa i da im predstavi kakve su im sve mogućnosti i opcije što se tiče sukcesije, na koji način se to sve može odigrati, opet kažem negde većim delom teorijski, ali smatram da bi trebalo da napravi bar malo taj klik da osvesti neke stvari, pa da to onda dovede do onoga što sam rekao, da onda osnivači reše, aha, ipak će ovo morati na neki drugi način nego kao što sam mislio. Postoji taj moment gde ti prosto rasvetliš stvari, daš ljudima koji su mogući modaliteti i varijacije i onda on vidi sebe u nečemu od toga do neke granice, negde traži alternativu, ali sada ima svest. Tako je, i apsolutno će moći da vide na tom trodimenzionalnom modelu gde se trenutno nalaze. Dakle, imamo razvojni model porodice, imamo razvojni model vlasništva, imamo razvojni model biznisa i oni će tačno moći da nađu gde se u ovom trenutku nalaze i onda će za svaki od tih moći da pročitaju šta su ključne karakteristike toga, šta su ključni izazovi koji se nalaze u tim fazama i onda nadam se da će im to malo bolje pomoći da shvate negde svoju poziciju gde su u ovom trenutku, kao i da razmisle oko toga gde bi želeli da u jednom trenutku budu u budućnosti. E, pošto je to baš dobar način da ovaj razgovor zaključimo, ja bih voleo da mi ti kažeš gde ti vidiš sebe u narednim koracima i šta je plan za serijal Ja preduzetnik za naredne korake. Pa, što se mene lično tiče, ja sam negde zahvaljujući tom iskustvu sa Erikom i velikim delom zahvaljujući uticaju serijala koji radim, koji je on imao na mene lično, negde definisao mnogo bolje svoju misiju životnu. Ona se upravo tiče razvoja preduzetništva ovde u Srbiji. Definitivno, evo već skoro godinu dana, ovo kako je se desilo sve sa koronom i više u stvari, ja nisam ni otišao u Holandiju, nisam mogao da odem, bio sam fokusiran ovde na rad sa klijentima sa ovog područja i to će se sigurno nastaviti i dalje. Ja sam negde, kažem, zahvaljujući serijal je koliko ima uticaja na ljude koji gledaju, ima ogroman uticaj i na mene. I kažem, zaista negde pomogao da bolje definišem šta je zaista ono što ja želim da bude neki moj legat.
I samim tim iz ovoga sad što sam rekao se verovatno može i naslutiti da će serijal nastaviti i dalje da u jednom trenutku prve godine zaista ja sam u jednom trenutku bio maltene da odustanem jer je zaista zahtevno. To pričali smo ja i ti malo oko toga. Druge godine smo računali, za ovu treću nismo još uvek, smo prešli 7000 km samo da dođemo do gostiju. To je znači po našim putevima oko stotinak i nešto sati sedenja u autu, samo bez razgovora, bez svega. Daj Bože da je stotinak. Tako je. Plus dogovoriti termine, znači ja nisam da mi je serijal posao pa da ja živim od toga, znači ja to uklapam u svoj raspored, plus u raspored mojih gostiju koji su isto jako zauzeti. Međutim, sve te neke poruke od ljudi koje smo dobili su mene naterale, hteo, ne hteo da ja to moram dalje da radim. Definitivno ćemo nastaviti. Mi imamo ono pauzu sad, evo, ovu letnju koja će biti jula, avgust, u septembru ponovo nastavimo sa emitovanjem, imat ćemo onda pauzu ono zimsku. Mi negde to, stvarno mi treba odmor u jednom trenutku. Tako da ćemo nastaviti da prikazujemo stvarno, ja se krećem ono u tom poslovnom krugu i svaki dan saznam za neku firmu u Srbiji koja radi neke neverovatne stvari. I to je meni takvo otkrovenje koje je došlo kroz serijal i tako sam uzbuđen što imam priliku da te ljude predstavim nekoj malo široj populaciji, jer stvarno mislim da su oni heroji i pravi uzori koji je bilo ko želi da se bavi preduzetništvom može da nađe u njima. Đorđe, hvala ti. Hvala tebi. Nije loše za jednog fudbalera. Slažem se. Ukoliko vam se ova epizoda dopala, pogledajte i neku od prethodnih, a možete nas zapratiti na YouTube-u, na audio platformama ili se prijaviti na našu mailing listu, a takođe ukoliko želite možete nas podržati na platformi Buy Me A Coffee, bilo jednokratnom donacijom ili mesečnim pretplatom. Za kraj bih se samo zahvalio još svima koji nas podržavaju, kao i našim prijateljima iz kompanije Epson koji su pomogli realizaciju ove epizode i pozvao vas da kao i do sada sve svoje predloge, sugestije, komentare ostavite na za to predviđenim mestima na društvenim mrežama i na YouTube-u, a mi ćemo ih uzeti u obzir u realizaciji narednih epizoda. Vidimo se naredne nedelje.